Jedna od najpopularnijih glumica bivše Jugoslavije, Elisaveta Seka Sablić, boravi u Tivtu zbog festivala Purgatorije. Šta je za gledaoce Boja jutra poručila kraljica komedije? Pitam u nastavku našu Majdu. Tako je, Mileva. Naša Nina Marković iskoristila je to što je legenda jugoslovenskog glumišta Jelisaveta Seka Sablić trenutno u Tivtu gdje odmara, ali igra u predstavama Centra za kulturu. Glumica koja slovi za kraljicu komedije poručuje da se nada da će glumci sačuvati scenu Ljetnjikovca Buća gdje se igraju prelijepe predstave, ali kaže da kulturi nedostaje kultura. Poslušajmo razgovor. Pa ja smatram da je ovo jedna izuzetno, izuzetno predivna scena. Retko se gde nalazi ovako mesto, ovakav prostor sa ovolikim brojem mesta, ta kamerna, božanstvena scena, a opet na otvorenom imaš utisak da je sve ogromno i da ovako prosto može jedna velika klasika, velike predstave da se igraju, a sve je tako divno, blizu i sve u krupnom planu. Ja se samo bojim kako nam sve izmiče i kako je to vreme, neko zlo došlo, da neko ne seti da otme ovu scenu i da tu prestanu da se igraju ove prelepe predstave koje su na repertoaru već godinama. Između toga se nalazi i Filomena Marturano, koja je uvek prepuna, koja mi veoma imponuje. Ja igram tu malu ulogu, sa Đuzom sam bila partner, sad je Bole Stošić, mislim direktni partner. Inače, Bane Popović i Anita, to sve su već valjda rekli pre mene. I dopomenuli ste da ste sarađivali sa velikim zaista glumcima i imenima i sami ste jedno od takvih imena koje pamtimo i koje ćemo pamtiti, naravno. Možete li da se prisjetite vaših početaka i možda neke posebne saradnje? Sa kim ste to posebno voljeli da sarađujete na sceni? Mislite uopšte u životu? Znate šta, ja sam pripadala ateljeu 212, vek sam tamo provela 33 godine i onda sam, nije bitno, zbog nekih glupih papirologija izašla. A tamo su bili svi glumci sa istim rukopisom, kompatibilni, tako da smo se mi svi dopunjavali. To je ovaj prosto je postao termin u maniru ateljeja 212. Naravno, to sve te glumce znate, to su sve bili velikani. Ja kad sam ušla u atelje, to je već bila formirana ekipa od Zorana Radmilovića, od Butkovića, od Branka Pleše. To su bili zaista velikan do velikana i ja sam tamo vek provela. Dakle, nije uopšte, ne mogu sada po imence da kažem, sa svakim s kojim sam se dobro na sceni osjećala, sa njim sam volela najviše da igram. Nezavisno da li sam u životu bila bliska sa tom osobom. A koje su to neke lekcije vezano za glumu ili za život koje ste naučili i koje danas učite vi ove mlađe kolege? Pa ja ništa ne učim mlađe kolege. Oni zaista žive jedno drugo vreme koje uopšte ne liči na ono. Oni su, mislim da su dosta oštećeni, ali svako ima svoj život, jedan jedini, pa nek se snalaze, nek plivaju kako znaju i umeju. A šta mislite, šta je to što nedostaje pozorištu i uopšte kulturi danas? Šta je to što biste možda vi željeli da apelujete, na čemu bismo morali da poradimo? Pa kulturi nedostaje kultura. Naravno, sve je to mimo kulture. Naravno, uveden je od onog turbo folka od 90-ih, pa na ovamo to je nije kičerica, nego jedan užas, jedan trulež, jedan haos, ne znam što da kažem, samo da molimo Boga da mladi ljudi se izvuku glave ispod toga i da ipak nekako postanu ipak produhovljeni neki ljudi, plemenjeni koji traže nešto više u životu.
publika vas posebno voli zato što ste nekako od uvijek igrali one životne likove i uvijek ste nekako kroz smijeh pokušavali da date neke lekcije. Šta, možete li možda da izdvojite neku ulogu koja je posebno vama bila zanimljiva i zahtjevna? Ne mogu da izdvojim i pritom ja sam još uvijek u poslu, svaka nova uloga mi je najdraža. Evo sad mi je najdraža uloga u Pirandelu, JDP baš će ovdje gostovati, ali ne na ovoj sceni, nego na ovoj velikoj. Pirandelu, to isto u režiji Jagoša Markovića, tu igram jednu predivnu ulogu, dakle, eto, ne mogu da, ali mogu da kažem da sam zahvalna svome daru, koji je dosta okrenut ka komik, duhovitosti i tako dalje, jer da nije toga, ko zna da li bi ja bila u ovakvoj popularnosti i tako dalje. Videla sam mnoge slučajeve dobrih glumaca koji su manje vladali komikom, tako da su oni nestajali. Ima sigurno 20 i 30 godina i više kada svi teatri, ne samo Atelje 212 koji je apsolutno uveo taj manir gdje šta god da igraš najveću dramu, ona mora da ima neke atribute duhovitosti, ali onda su sva pozorišta prihvatila to, tu neku malu ironiju, satiru i tako dalje. Tako da sam ja volim da igram i volim da nekako mislim da kroz tu komiku i komediju ja imam neku pobunu. Pobunu je ono, jer ja sam stalno u nekoj pobuni, pa da ne bi vikala na nekoga i grdila ga, ja to sprovodim kroz likove kojima se svetim. A koje su to vaše lične pobune? Pa na sve moje pobune su na pravdu, istinu. Neko je isto posebno obdaren, tako se rodi, da stalno gleda da li ovo nepravda, ono prođeš ulicom i odmah me iritira neka nepravda, neka laž, neka demagogija, dnevnik na televiziji, vesti i tako dalje. Tako da, to tako reagujem, nekoga to ne dotiče. Igrali ste eto toliko uloga i igrat ćete ih, budući da ste jako aktivni. Kako se privatno nosite sa svim tim emocijama i šta se dešava kad ostanete onako sami? Šta se dešava? Pa ja lepo, mislim da ja sam jako zahvalna za život koji živim, koji mi je dat. A sve zahvaljujući prvenstveno zdravlju, a onda glumi i zahvaljujući meni, svoje moje pameti. Tako da ja pripadam porodici privatno, svoj maloj poslovnom sinu, unuku, snaji. I to mi je dovoljno. Moje mogućnosti nisu velike, ja se ne družim mnogo sa ljudima i ne volim druženje. Ljudi su mi vrlo brzo, onako ta površina, retko ko mi je zanimljiv da mogu da dugo provodim vreme sa nekim. Tako, ne volim ni sedenja noćna, ni kafane, ništa tako. Ako mi baš neko nije blizak. I uvek gluma, još uvek, iako sam u ovim dubokim godinama, uvek se nakačim na i kažem sad više i neću, nekad mu je i teško. Mislim, nije mi, ja volim glumu, ono što bi se reklo neto, znači ovdje da glumi, ali gluma ima, podrazumeva bruto, a to je i da putuješ, i da se kasno vratiš, i da imaš probe teške, i da imaš ljude koji su neuračunljivi pored sebe. Sve to je jako teško izdržati i kako je vreme haotičnije, tako je to sve odraz u teatru, sve se to gleda, ali eto, još uvijek se, primjer, tu zadnju ulogu, baš kod Jagoša, nije mi palo na pamet uopšte da ulazim u neku priču, da igram se, eto, mi smo, eto, mene upodeli, i eto, radujem se i volim tu ulogu. A šta mislite, evo i za kratko, samo u pozorišnoj kritici? Smatrate li da se pozorišnom kritikom bave ljudi koji su zaista školovani?
Pa ja mogu samo kažem fuj, eto. Mislim i to baš sada gde me to uopšte ne dotiče i ne može mi niko ništa, dakle mogu baš odgovorno da kažem, to su neki anonimusi onako koji lupetaju gluposti nadmeno, pretenciozno, arogantno, mislim uopšte no comment, eto. I za kraj, evo, koja bi vaša poruka možda bila mlađim kolegama i onima koji počinju da glume? Ma nikoja poruka, jer ne treba mladima nikakva poruka. Oni će sami tražiti svoj put i moraju da ga traže u novim sredstvima, u životu kojim se pruža, da budu u realnosti, da pripadaju poslu, da budu posvećeni, da budu obrazovani. Eto to, ono što im društvo uskraćuje. Društvo sve čini da ne budeš obrazovan, da si stvarno na najnižem onim granama, tako da mislim to je sve za njihov, sve to čini njima život lepšim.